Današnja epizoda prepoznavanja posvećena je priči o umetnosti ravnoteže. Sa mnom je Tanja Jevđević, tvorac ovog divnog, pa ne znam kako da ga nazovem, preobražaj, projekat, radionica. Šta je sve umetnost ravnoteže? Proces. U jednoj reči, da, u jednoj reči zaista sve to što si pomenula, zato što prolazeći kroz umetnost ravnoteže i kroz energetski centri mi u stvari gradimo svoje holističko biće, prepoznajemo, istražujemo, vidimo gde nešto nije možda baš najbolje i nešto što možda treba da promenimo u svom životu da bi bilo kvalitetnije. Mi ćemo ovaj naš današnji proces da započnemo sa izvlačenjem divnih reči, da vidimo šta ćeš ti da dobiješ. To je uvijek zanimljivo. Pročišćenje. Pročišćenje, dobro. Hoćeš da mi pridržiš da vidim šta ću ja da izvučem. Ja uvijek nekako izvučem više reči. Možda zato što sam logoreična, možda zato što volim komunikaciju. Tako je, ovaj put tri, ovaj neka bitna, uvijek volim da kažem. Bitno ću na kraju da... Dobila sam reč mudrost. Dobila sam reč zvuk. Što je vrlo povezano s ovim što radimo, i ova moćna reč koju sam izvukla, koju je papirić ispao, intuicija. Tako da sam zaista intuitivna bila po pitanju obrađivanja ove teme, ali ajde da krenemo za početak, da vidimo ovde šta imamo. Imamo jedno ljudsko biće, fotografija, to je slika, crtež, kako izgleda čovečije telo. Da, ovo je jedna šema koja može da bude prepoznatljiva i ne mora. Odnosno, ovo je neka šema idealnog fizičkog čovečijeg tela. E, naravno, sad kada pogledamo ovako telo, malo se zapitamo kada smo zaista videli da to tako, upravo tako izgleda. I ove šeme nama pomažu da možemo zaista da razumemo da postoje naši mišići, naš koštani sistem, organi koje srećom ne vidimo golim okom, ali znamo da možemo fizički da ih dodirnemo. Nije to uvijek lepa slika, pogotovo ti unutrašnji organi kada su u pitanju. Ali to sve nama omogućava da zaista razumemo da to naše materijalno biće može da bude dotaknuto i da kroz dodir možemo da osetimo fizičko telo. Naravno, mi nismo samo to, nego smo i naše emotivno i mentalno i duhovno biće koje ne možemo da fizički dodirnemo, ali možemo da razumemo da se na mnogo dubljim nivoima događaju procesi upravo vezani za ova bića u nama. Koliko je proces umetnosti ravnoteže komplikovan ili možda lak? Nijedna promena nije baš laka, ali je mnogo lakše kada razumemo koliko je važno da prihvatamo da nam se to događa. Promene će svakako da se događaju. Ništa ne može da bude zauvek. Sve se menja. I samo je na nama da možemo da prihvatimo da promene koje dolaze jesu tu i da su one uvek na dobro. Mi možda ne vidimo taj širi plan, odnosno sigurno ga ne vidimo, ali prihvatanjem pojačavamo ono što je suštinski značajno za zdrav život, to je vera. Da verujemo zaista da je sve dobro, jer jeste. I kada nije lako. Rekli smo da je u svakom procesu promene vera jedna od najbitnijih, je li tako? Kada dođu ljudi kod tebe u Beauty Imagini, oni dođu ili po preporuci neko ko je već prošao proces ili pročitaju nekim od časopisa sa kojima ti sarađuješ ili prosto vide na Facebook stranici studija. Ali koliko njih zapravo ima veru, da veruje u sebe, da se prepusti procesu i da preraste te faze kroz koje prolazi? Ja nekako mislim kada su ljudi došli da su uvek došli sa razlogom. I taj razlog jeste upravo što su oni spremni da dođu do određenog nivoa, kao svi mi. Tako da taj trenutak kada su se pojavili samim tim govori o tome da mnogi dođu zato što ih interesuje da vide kako izgleda, čuli su neku priču pa bi sami želeli da se uvere i da se uveru u to šta je za njih u ovom trenutku. Nekim je to sve potpuno onako nepoznato i pitaju se šta se tu događa.
A zaista kada ljudi dođu upravo po preporuci koja je od ljudi koji su prošli intenzivno kroz svoj proces i razumeju šta se događa na najdubljem mogućem nivou, onda oni nemaju nikakvu dilemu i to je potpuno su pripremljeni za šta god. Sve što dođe znaju da je to u cilju nekog dubljeg razumevanja sebe i zaista ličnog razvoja, penjenje na višu lestvicu. Znate, svaki naš napor u stvari nama omogućava da porastemo. I pošto smo odebrali ovo ograničeno mesto za život koje se zove zemaljska kugla, a onda odaberemo još Srbiju, pa Beograd, pa onda mi odaberemo ovde Branku koja ima kvadrata koliko ima, pa se onda mi to tako svi zajedno skupimo. Onda je jasno da ne možemo se širimo u prostoru, ali je vrlo takođe jasno da možemo upravo zbog toga da naš rast usmerimo ka gore. I taj rast jeste u stvari taj čudesan proces kroz koji mi svi zajedno prolazimo. Kod uvijek interesantno, ljudi bez obzira šta očekuju, mislim, očekivanja su uvijek naravno prisutne jer ljudi smo, ali je činjenica da bez obzira koliko mi jesmo svesni da smo spremni za taj proces ili ne, on se sam po sebi događa i dovoljno da neko jednom dođe i on je već ušao, jer svi smo inače umreženi, tako da. Ono što je zanimljivo, sam te to jednom i pitala, ti kad pričaš o rastu, pričaš o rastu u visinu, a ja duboko u sebi osjećam kad ja rastem, da rastem u dubinu. Da li možeš malo da mi pojasniš u čemu je razlika i kako se raste u visinu, a kako u dubinu? U dubinu sebe. A u visinu kosmos ili univerzu. To je naravno i mali ili ti mikrokosmos i makrokosmos i svi smo mi tu zajedno i mislim da je tu nekako najvažnije, mnogo su se ljudi utuđili, nekako najvažniji deo procesa je upravo razumevanje koliko smo svi povezani. To nam pomaže zaista da promenimo svoj odnos prema samom sebi, pre svega, što je naravno najvažnije, ali onda i da promenimo odnos prema ljudima oko sebe i da prosto razumemo zašto se nešto nekome događa, zašto se na neki način ponaša koji možda nama ne prija, ali da kroz taj doživljaj u stvari shvatimo koliko je taj neko možda nama upravo učitelj najveći u tom trenutku. Zapravo smo svi jedni drugim učitelji kad prolazimo kroz proces. Da? Apsolutno, to jeste suština, da zaista razumemo da nema nikoga koji je tu učitelj, jedan jedini, to stvarno ne postoji, nego dovoljna jedna reč nekoga ko možda i nesvesno izgovori nešto, ali je sasvim sigurno da je taj koji je nesvesno to izgovorio bio dovoljno otvoren da ta ideja iz kolektivnog uma prođe upravo kroz njega, ne kroz nekog drugog, i da onda mnogim drugim ljudima to bude njihovo svetlo na daljem putu. Hvala ti što si upalilo jedno cvetalo u meni, mnogo mi znači to i veliki je blagoslov što te poznajem. A ono što je meni isto recimo zanimljivo bilo, ja sam recimo bila višestruki povratnik na drugu čakru. Shvatila sam da je, iako sam bivala uspešna u svojim poslovima koje sam radila, shvatila sam da nema radosti više u tome što radim. Tako da to je bilo ono što je mene probudilo. Šta je ono što najviše ljude dotičeš, ako postoji, da kažem, neka generalizacija, ili svako ima neki svoj okidač i shvati šta mu nedostaje u životu? Svako naravno ima svoju priču. Svi smo upravo u tom fizičkom delu bića individualci i različiti. Po tome se razlikujemo. Ta prva tri energetska centra koji predstavlja materijalni svet ili svetovni život. Ali ono gde se mi spajamo je upravo to mesto gde se najčešće i sami sa sobom sudaramo, a to mesto je mesto srčanog energetskog centra ili srčane čakre. Zato ili... sam ja u zelenom danas. Da. Onog mesta gde vlada energija ljubavi. I pošto smo svi mi tu upravo zbog te energije, onda nekako mnogo je važno da, znate, kad kažemo ljubav, nek
kažem znate, mislim se obraćam svima, kad kažemo ljubav, nekako je prestalo da ima značenje, to snažno značenje te reči koja vibrira tim posebnim, zaista najposebnijom energijom, posebnom vibracijom koja znači ja volim, ali ja zaista volim. Volim bez očekivanja da neko mene sad mora da voli zato što ja njega volim. Bez osjećaja da ću svakako biti povređena ako nekome nešto dam od svojih osjećanja ili pružim na taj način neki odnos. A onda se ljudi zatvaraju i zatvore svoje srce i zbog toga nam se dogodi da zaista blokiramo sve ostalo što nam se događa u životu. Jer ako se tu blokiramo, to se najčešće događa, onda nema ni životne radosti u kojoj pričaš i onda nema u stvari života, onda u stvari ne živimo. Ali čekaj sad ovako, većina ljudi u današnje vreme na ovom kvadratu planete Zemlje koja se zove Srbija, ne reaguje baš najbolje kada im ti pružaš ljubav, jer misle da ti nešto hoćeš od njih. I kad im izjaviš ljubav ili ih pohvališ ili udeliš kompliment, oni se zatvore i ne da, mislim, pogotovo znam kad su, na primjer, partnerski odnosi u pitanju. Kako god devojke da odreaguju prema momcima bez očekivanja, oni zbrišu. O čemu se radi? Doktorka Tanja, možete li nam pomoći po pitanju ove ljubavne dileme? Daleko bilo, ja nisam doktorka. Šalim se malo. Ali, a kako to vezimo sa nama? Pa ključno pitanje. Ključno pitanje. Nije uopšte poenta u tome šta drugi ljudi rade. Poenta je šta ja. Ako ja nekoga volim, volim. Tačka. To uopšte nema veze da li će taj neko na isti način da se odnosi prema meni. Ja ne kažem da je to lako, ja ne kažem da to, mi smo ljudi i naravno da imamo ta očekivanja u smislu da ako nekoga stvarno, ako se prema nekome ponašaš sa čistom ljubavlju, da će taj neko da te povredi na bilo koji način, ne samo u partnerskim odnosima, u odnosima prijateljstva i tako dalje. Ali se onda ja uvijek zapitam, dobro, a zašto sam ja očekivala nešto? Ja ne kažem da je lako, svako od nas prolazi kroz svoje procese. Zdravlje Bože, imam puno godina, pa mi se to i dalje naravno događa, ali je suština upravo u tome, zašto ja očekujem da neko nešto na isti način, pa ne može. Mnogo dugo sam objašnjavala mojima najbližima da ih neko zaista voli i da ih sasvim sigurno voli, ako njegovo ponašanje to ne govori, ali voli na njegov način, ne može na moj način da voli. I onda ko sam ja da nekom ga učim kako on to treba da emituje iz sebe. Ako on to nije imao u svom detinjstvu, ako ga roditelji nisu volili. Ako su ga previše zaštićivali pa ga rodili zato da bi imali svoje dete samo za sebe i da ga ne daju nikome. I onda tu posesivnost gradili i živjeli tako, pa kako će onda on drugačije nego posesivno da se odnosi prema nekom drugom, a to nije ljubav. Ljubav je sloboda. Ljubav je upravo to. Ja tebe volim, a to što ćeš ti da zbrišeš i što si se uplašio, pa to je tvoj problem. Sva sreća ovdje kad dođu ljudi da se bave sobom i da ovladavaju umetnošću ravnoteže, retko ko zbriše. Pa dešava se, da, ljudi, mislim, naravno da ljudi odu, neki razumeju da, znate kako to je stvarno potpuno onako interesantno, kako se menja grupa i kako se menja energija grupe i kako svako dođe u trenutku kada je zaista njega namenjeno, pa da li treći put na drugu čakru ili kako god, ali je činjenica zaista da kada određena grupa ljudi se nađe na jednom mestu, ona ima tu svoju funkciju koja je zaista samo i jedino za taj trenutak. I ona je ogromno učenje svim ljudima koji su u tom trenutku tu. I to učenje je nešto što je potpuno fascinantno jer se izrodi za svakoga pojedinačno nešto čega možda čovjek u tom trenutku ne bude svestan. Ali onda ta reč, ja sam danas izvukla pročišćenje, a moj zadatak je pročišćenje.
Potpuno čudesno, jer sam ja po majama crvena spektralna luna, koji je zadatak da pročišćava univerzalnu vodu. I onda je to, što sam ja saznala naravno mnogo godina, pošto sam se uveliko bavila terapijama sa ljudima, i to je potpuno neverovatno. Tako da, zaista svako od nas dobije to nešto, razumeće onog trenutka kada to bude potrebno da razume na nivou nekog logičkog uma koji nas isto često odvede od onoga što u stvari naše biće želi. Umetnost ravnoteže kada se odigrava u Beogradu, odigrava se nedeljom uveče u 7 nedelja, tako, i prolazi se svaki energetski centar ponaosob. Da li bi mogla nešto malo čisto da zainteresujemo gledaoce, da kažeš o svakom energetskom centru i šta je to što se uči, odnosno savladava, odnosno procesuira na svakoj od tih čakri ili energetskih centara? Ono kako mi prolazimo ovde u Beogradu jeste u stvari zanimljivo zato što imamo tih nedelju dana između radionice i to vreme u stvari zaista značajno da čovjek može da razume kroz kakav proces prolazi, da više obrati pažnju na sebi. To je možda najkvalitetniji deo radionice, znači da obratimo više pažnju na to šta nam dolazi u naš život, šta naše telo nama poručuje. I s druge strane, zaista nešto što je kroz razmenu između učesnika neprocenjivo značajno. Mislim, to o čakrama ljudi zaista mogu da pročitaju, da obog ovaj naš Google ima toliko toga. Mnogo knjiga napisano, mnogo stvarno različitih ljudi je govorilo na taj način, ali ja zaista nikad ne znam kako će da izgleda radionica. To apsolutno nemam pojma. Da, i uvijek je naravno drugačije. Ali suštinski mi kroz prvu čakru prolazimo kroz ono što je čvrsto tlo pod nogama, naš dom, naš koren. To kako mi osjećamo svoj dom, za svakog od nas pojedinačno sasvim drugačije. Onda prepoznajemo gde smo mi tu, koliko se osjećamo sigurno u materijalnom svetu. Kroz prvu čakru ide energija novca, tako da jasno je koliko to uvek jeste interesantna tema i prepoznavanje koliko je nama to značajno da imamo nešto što nam u tom smislu obezbeđuje materijalnu sigurnost. Naravno, pošto je to naša baza, ako smo tu primetili da postoji neki problem, sigurno da ceo sistem gore mora da se osjeća slabije, da i dalje se kao sistem, naravno, domino ili je domino efekt imamo sa ostalim energetskim centrima. Ali znači, to je jako važno da učvrstimo svoju bazu i da vidimo da nemamo čega da se plašimo, jer kroz prvu čakru stvari nas blokira egzistencijalni strah. To je naravno najjači strah koji može da nam se dogodi na fizičkom nivou i onda je jako važno da prepoznajemo da bismo živeli, da razumemo proces koji znači život i koji znači smrt, koji znači dan i znači noć, koji znači sunce, znači mesec. Sve to znači život. Znači, ne možemo ako ne prihvatimo smrt da živimo. Jer onda se stalno plašimo nečega što će da dođe, a ne živimo sada. Znači, to je prvi energetski centar, prva čakra. Kroz drugi mi u stvari prolazimo kroz ono što jeste životna radost. To je najjača energija na fizičkom nivou, to je seksualna energija koja je namenjena tome da stvara novi život. I to stvaranje novog života je u stvari suštinski naš zadatak. To je produžetak življenja, to su nove ideje koje nam otvaraju mogućnost da se materializuju, da se ideje koje dolaze iz kolektivnog uma materializuju u tom materijalnom, odnosno fizičkom životu. Naravno, kroz drugu čakru funkcioniše zakon privlačenja, pa onda tu mi u stvari možemo jako da razumemo, ako mi ne živimo radost, šta je to što privlačimo u svoj život. Kroz to u stvari dolazimo do onoga što znači naša moć da budemo to što jesmo, odnosno do treće čakre ili do solarnog pleksusa, koji je direktno vezan naravno za sunčevu energiju, koja opet samo po sebi znači život. I naravno te tri donje čakre ili te prve tri čakre se odnose na sve ono što je materijalni život, na sve ono što je življenje koje mi možemo da razumemo u materijalnom smislu.
Ali onda u stvari dolazimo do onoga što je srčana čakra, odnosno do onog mesta gde smo svi povezani, gde prestajemo da budemo samo individualna bića i gde su u stvari naše duše umrešene. To zaista čudesno govori o tome profesor Svetozar Adišić i ja zaista ne mogu da ga ne pomenem i ovom prilikom, jer obožavam njegova predavanja o tome kako je recimo duša proterana iz škola i kako je to suštinski značajno da se podsjetimo da bismo bili dobro. I naravno kroz tu četvrtu čakru koja je stvarno u sredini, mi u stvari otvaramo tu mogućnost da idemo ka gornjim čakrama, odnosno da idemo ka nečemu što je naše svesno biće. Prva od gornjih čakri je peta čakra, to je grlina čakra ili ona energija koja znači pre svega veru, ja verujem, i pre svega ono što znači da mi čisto, znači da moramo da pročistimo ono što verbalno iskazujemo, da moramo da pročistimo ono što stvaramo kao novi život, jer se energija iz druge čakre transformiše kroz petu i kroz kreaciju koja se materializuje. Ja sad kao kombinujem druga, peta, dobro, radost, radimo, peta. Izgovaramo, širimo neke lepe informacije. Tako, zato što je sve vezano. I naravno tu otvaramo bukvalno vrata sebi da idemo ka šestoj čakri, ka tome što je intuicija, neko izvuka danas intuicija. Znači da je naš logički um je značajan i znanje ogromno važno, ali da ne marimo zbog toga ono što je više instanca, to je osjećaj. Znači taj intuitivni deo koji svako od nas posjeduje i svakoga je negde svestan u nekom trenutku, ali prosto zaboravim. Onda nam taj um govori, a to ipak možda treba ovako i onda uvijek pogrešimo. Znači, to ne može da bude drugačije. Da, onda se lupimo da, po glavi. I naravno, sve to nas vodi ka sedmoj čakri, koja predstavlja naše spiritualno biće ili duhovno biće i u stvari daje odgovor na to šta je naš zadatak ovde i sada, jer svako ima svoj. Sad ispade kao da si ti mene pitala šta je naš trenutak ovde i sada. Ja sam shvatila da želim da radim nešto iz ličnog entuzijazma, iz radosti, da podelim sa ljudima lepe priče sa ljudima koji su palili svetlo u meni, jer želim da neko drugi prepozna da je možda nešto dobro za njega. Tako da bi najviše voljela da se to desi, da to bude naš zadatak, što se toga recimo tiče. Umetnost ravnoteže letos ide na jedan put, je li tako? Vi ste i u pokretu i na moru i ko zna, možda ćete i u svemiru uskoro, ali ajde za početak da krenemo od teme šta se dešava tokom leta i šta je zamišljeno. Gde idete kada dođe jul i avgust? Mm-hmm. E, sad malo pre jula i avgusta, ja ove godine idemo u junu. I to je od 4. do 14. juna, a kasnije od 7. do 17. septembra ove godine. Produžavamo broj dana na 10, ranije smo radili 7. I to ove godine, evo prvi put radim zaista na jedan, mislim da se zaista otvaraju vrata da ljudima bude mnogo dostupnija informacija, mnogo šira priča, jer radim sa Sense magazinom i stvarno su to ljudi koji jako razumeju i cene to što je proces kroz koji prolazimo. Tako da ovaj put sa Sense magazinom idemo u Litohoru, to je mesto ispod Olimpa u kojem sam ja i bila prethodne 3 godine u jednom potpuno drugačijem okruženju. Zajedno sa mojim kolegom sa kojim sam do sada radila. I ove godine, znači to radim sa Sense magazinom, i ove godine je cijela priča zamišljena tako da ceo hotel bude samo za nas, da kroz proces koji će voditi troje glavnih predavača u 3 paralelne radionice, jedno će da radi dr. Snežana Mijalković, drugo će da radi Dragana Bačanik i treću Vladana Ninić, moguće da se još nešto to dogodi u međuvremenu.
koje će se događati u podnevnim terminima. Ujutru ćemo započinjati vežbama koje će ljudi opet moći da odaberu. Jogu će da vodi predivna Marija Božić zaista, koje inače imaju Mohanđeju blagoslov, tako da će i kroz taj meditativni deo da to bude jako zanimljivo ljudima. Takođe će tu biti Ted Tanaka Jurjević koji nam dolazi iz Opatije i koji to divno radi sa Draganom Bačanikom. On je inače učitelj krija jogi kao i Dragana i radit će istovremeno i hata jogu. I naša divna Mira koja se bavi čigongom i tai chijem ili obrnuto, kako ona to bolje ume da objasni. Tako da će se kreirati to čudesno polje koje apsolutno energetski znači pročišćenje za sve koji su tamo. A popodneva su zamišljena na jedan apsolutno čudesan način otpuštanja svega što može da nas blokira, pa kad spominjemo radost, onda apsolutno nezamenjivi Branko Gašić kroz pokret i kroz... I još super što je sve u Grčkoj, to je dupla radost. I sve je u Grčkoj. Tako da zaista njegove vežbe koje znače u stvari i... Mislim da ljudi koji su imali priliku da ga vide, a imaće i svakako kroz te žive radionice, potpuno će biti jasno koliko on kroz pokret zaista vraća ljudima taj osjećaj radosti. I pored njega biće naravno opet fantastičan Šojka koji je perkusionista i koji... Sa njim smo radili drum circle više puta, ali on zaista, ako neko ume tu vibraciju iz zemlje da izvuče, ja to volim tako da kažem, kroz bubnjanje, kroz table, kroz konga, kroz zaista fantastične instrumente koje on sam pravi, kahone. Sa njegovom divnom partnerkom Sandrom koja će opet da se bavi i glumica i predivan muzičar i njih dvoje zajedno imaju petoro dece i oni će biti tamo sa nama. Oni će se istovremeno dok su radionice baviti decom, odnosno one porodice koje požele da pođu sa nama zajedno, apsolutno će biti mirne jer će deca imati svoje radionice koje neguju holistički pristup kroz lutkarske radionice, kroz muzičke terapije itd. I ja mislim da će ovo letovanje sa meditacijama ponoćnim i masažom koju će svako da dobije, koja će biti transformaciona masaža, koja će značiti za svakoga potpuno pročišćenje, da tih 10 dana sa dva izleta, jedan na Olimp, drugi na meteore. Ja, u stvari, mislim da smo svi mi već tamo negde. Ono što je najvažnije kroz te, da kažem, odmore, odnosno intenzivan, veoma intenzivan rad na sebi i kroz ta učenja sa svim učesnicima između sebe, učiteljima, jedni drugima, jeste u stvari ta mogućnost da čovjek zaista potpuno duboko uđe u sebe i da bude svestan tog trenutka, da nema potrebu da pobegne na odmor, nego da ima potrebu da bude prisutan tamo i onda kada se vrati ponovo prisutan ovde i da prosto razume da nije pobegao iz svog života, nego da je to nešto što jeste njegov život. I tamo i ovde i bilo gde. I da nema potrebu da beži od sebe jer uvijek živi to što živi. Tako da to će biti zaista, to je ogroman projekat i mislim da stvarno niko ko se opredeli da dođe sa nama neće pogrešiti naprotiv. A poseban još jedan deo koji ću raditi, to je opet jedrenje, koji je na svoj način apsolutno čudesno, zato što ako smo izabrali jedno ograničeno mesto za život, pa je to cijela naša zemaljska kugla, je onda taj prostor koji je na jedrilici, koja je 15 metara dugačka, pa 10 ili 12 ljudi na njoj, to onda potpuno jasno koliko
tu vežbamo i razumevanje sebe i razumevanje drugih ljudi i toleranciju i odnos među ljudima na najčudesniji mogući način i razumevanje zašto nam se nešto dogodilo, zašto je vetar ukrenuo pravac, pa treba da odemo na neku drugu plažu, pa onda recimo u vreme kada radimo srčanu čakru mi dođemo na plažu koju ne znamo kako se zove, a onda nas dočeka natpis Love Beach. Znakovi pored puta. Znakovi pored puta koji su potpuno čudesni, tako da eto i to je jedanje koje će biti od 29. augusta do 5. septembra i isto na svoj način potpuno čudesno. Ovo je definitivno leto transformacije, a godina promene, tako da hvala Tanja na ovoj divnoj priči, hvala što si ispričala nešto o umetnosti ravnoteže. Nadam se da će se prepoznati svi oni koji treba da se prepoznaju i da će imati vere i hrabrosti da jačaju svoju bazu u sebi i unutrašnje ja. Hvala tebi mnogo zaista što želiš da širiš ovo sa svim ljudima koji će da čuju, jer svi glasnici zaista otvaraju čudesna vrata za ogroman broj ljudi, tako da... Ko je izvukoreč komunikacija? Ko je izvukoreč komunikacija? I kada ti to radiš, to zaista nekako dopire baš tamo gde treba. Mnogo ti hvala na tome.